Uopšte nemam snage. Gladan sam. Neću čak ni da se igram. Gde je moja hrana? O ne, šta to čujem? Bobby viče. Moj unuk je gladan. Hitno ga moram nahraniti. Kakve ukusne krofne. Izgleda da je Bobby ponovo gladan. Morat ću da mu pomognem. Dolazim. Čujem vrisak gladnog čoveka. Ne mogu to da podnesem. Hrana, hitno mi dajte hranu. Smiri se, sad ćemo ti nešto spremiti. Oho, koliko proizvoda. To je super. Siguran sam da ćete iz tog moći da spremite ukusnu pastu. Dobro, pokušat ću. Odakle da počnem? Verovatno prvo treba skuvati špagete. Treba ih staviti u vodu. Ovako, odlično mi ide. Ali zašto špagete ne ulaze u šerpu? Pokušat ću da ih trpam kašikom. Smislila sam bolju ideju. Samo ću prelomiti špagete na pola i to je to. Jao, Jane, teško tebi. Nema veze, sad ću te naučiti. Treba uzeti špagete, pažljivo ih staviti u vruću vodu i sad čekati malo dok omekšaju i uđu u vodu. Bako, ne bi trebalo da vi učite devojčicu. Ovdje ima profesionalac. Spremit ću domaće špagete. Mnogo su ukusnije od kupovnih. Treba će mi brašno, jaja i malo soli. To je to. Testo je gotovo. Hoću da ga obojem u crno, zato ću koristiti mastilo sipe. Potpuno je bezbedno. Potrebno je bukvalno nekoliko kapi. To je to. Pustit ću testo da malo odstoji ispod folije. Nisam sigurna da će stići da napraviš jelo. Bako, sve je pod kontrolom. Vreme je da razvaljam testo. To je najteži deo, ali uspeću. A sad ću uzeti specijalni nož i seći ću testo na trake. Pogledajte kako je mekano. Sigurna sam da će moja pasta biti najlepša. Testo posipam brašnom. To je to, može se kuvati. Stavljam u vodu, mešam i čekam. Bitno je da se špagete ne zalepe. Sad mogu staviti ih na tanjir. A sad ću spremiti preliv. Po mom mišljenju, morski plodovi se najbolje slažu sa špagetama. Zato ću ispržiti male hobotnice i stavit ću ih gore. Izgleda baš čudno. To je vrhunska kuhinja, nemate vi pojma. Dodat ću još sos i to je to. Bobby će biti oduševljen. Mislim da moj unuk više voli kečap. Jane, šta radiš? Pokušavam da izvadim špagete iz šerpe. Ovo uopšte ne liči na špagete. Mislim da je bolje baciti to. Moram hitno smisliti nešto drugo. Znam, uzet ću gotove kineske nudle. Bobby ih mnogo voli. Otvorit ću, dodati začine i preliti vrućom vodom. Ovako mi se sviđa da kuvam. Ovo izgleda jadno. A meni se sviđa. Wow, koliko jela. Ne znam odakle da počnem. Jao, fuj, mrzim hobotnice. Odvratne su. Ali špagete sa kečapom mi se baš sviđaju. To mi je omiljeni sos. Sigurno je to baka spremala. Kineske nudle, baš lepo. Jako ih volim. O ne, zašto mi je tako ljuto? Izgleda da je neko preterao sa začinima. Ali to je bilo baš cool. Volim ljuto, tako da su pobedile ljute nudle. Šta moj unuk želi ovaj put? Eto, spremite mi čips. Kako god, dušo. Nemam pojma šta da radim sa tim krompirom. Ne brini, Jane, baka će ti sve objasniti. Prvo treba očistiti krompir, a sad treba ga iseći. Zatim sipam u tiganj što više ulja da bih dobila hrskavu koru. Uključujem tiganj na najjaču i sipam krompir u tiganj. Izgleda jednostavno. Hvala, bako. Pokušat ću da ponovim. Prvo čistim krompir. Čini mi se da radim nešto pogrešno. Čudno, zašto mi je ostalo tako malo pače? Pa sad sečem krompir. Super,
Zatim sipam ulje u tiganj, uključujem šporet i pržim krompir. Ne, Jane, ne radi to. Jao, kako vruće, opekla sam se. Trebala si polako da stavljaš krompir u tiganj. Skloni se od šporeta. Kuvanje očigledno nije za tebe. Ma daj, sve će biti u redu, vidjet ćeš. Jane, zbog tebe sam skoro zaboravila na svoje jelo. Opet ću spremiti nešto posebno. Moj čips neće biti napravljen od krompira, već od tortilja. Biće još hrskaviji i ukusniji nego obični čips. Isečenu tortilju bacujem u vruće ulje. Pogledajte kako tvrči. Tako i treba. Gotovo, može se vaditi. To se zove nachos, ako niste znali. Nedostaju samo začine, sad ću ih dodati. Treba lepo servirati jelo. Stavit ću nachos na crni tanjir. Umjesto začina ću uzeti sir. Svi ga vole. Jao, kako ukusno izgleda. Jedva se suzdržavam da ne probam. A kao ukras dodat ću malo povrća. Jao da, skoro sam zaboravila. Treba još sok od limete. To je super kombinacija. Pogledajte kako sam je ravno isekla. Wow, ja bih probala takvo jelo. Moj krompir nažalost ne izgleda tako lepo. Izgleda da ću opet morati da bacim sve. Čekajte, smislila sam nešto. Moram staviti što više začina, onda će se ništa neće vidjeti. Ovako, sipam što više začina. Izgleda već malo bolje. O, to je baš zabavno. Sad mogu to sve staviti na tanjir. Nije loše. Vidim da ste se svi trudili. Prijatno, Bobby. Probaj brže. Pa dobro, prvo ovo jelo. Fuj, koliko začina. Ne sviđa mi se. Ovo jelo izgleda mnogo bolje. Oho, je li to stvarno nachos? Cool. Jao, je li to sirni sos? Ne volim ga. Jelo u sredini je najlepše. O, hvala dušo. To su kure. Tako je, Jane. Koristit ćete ih za spremanje torte. Super, odmah ću da krenem. Nije ni čudo. Znam da ti i tvoj brat mnogo volite slatko. I baka je najbolja u pravljenju torta. Bela kora se savršeno slaže sa kremom od vanile. Kao što vidite, moje jelo već izgleda ukusno. Pola posla je urađeno. A sad ću ukrasiti tortu čokoladicama. Bobby ih obožava. Šta još da dodam? O, znam, ove bombonice. Izgleda savršeno, svaka mi čast. I na kraju dodat ću malo Skittles bombona. To je to, završila sam. Zar to nije čudo? Nije loše za amatera, ali to se sigurno ne može uporediti sa profesionalnom tortom. Moje torte se služi u najboljim francuskim poslastičarnicama. Jeste primetili kako brzo sve radim? Vežbala sam mnogo godina u kuhinji. Sečem tortu na pola ovako, a sad ću dodati malo kreme na vrh. Odlično. Za sad izgleda jednostavno, ali to je tek početak. Verujte mi, bit ćete oduševljeni. Stavljam drugi deo torte na vrh ovako i vadim sredinu. A sad ću to staviti na stranu. Jel vas možda ovo podsjeća na nešto? Uskoro ću dodati boju i sve ćete razumeti. Ljubičasta, plava i svetlo plava. Da, to je duga. Kao što vidite, nisam se džabe trudila. Dajte mi još malo vremena i bit ćete šokirani. Ema, opet izmišljaš neke gluposti. Priznajte da vam je krivo što vi to niste smislili. Pogledajte koja lepota. Pa to je divno. Jao, zagledala sam se i potpuno zaboravila na svoju tortu. Moram je brzo završiti. Izgleda malo čudno. Šta da uradim? Znam. Pokušat ću da ostvarim svoju ideju. Ne razumem šta će ti ova stvar na vrhu. To je tajna. Uskoro ćete sami vidjeti. Pa, jel vam se sviđa? Oho, nisam očekivala to. Nadam se da će se Bobby svidjeti. Dušo, spremni smo. Da, vreme je da probaš naše torte. Wow, koliko slatkog. Jao, to je duga. Ukus je božanstven. Super, Ema, bravo. A ova torta ima mnogo čokolade.
Također mnogo ukusna, bako super je. Ostala je posljednja torta. Izgleda kao ogroman ledeni breg. Ali ipak je Emma pobedila. To. Ovo je posljednja runda. Pije mi se kakao sa marshmallowima. Napraviti piće je baš lako. Sigurno će uspjeti. Niko ne može spremiti kakao bolje od bake. Treba će mi domaće mlijeko i kakao prah. Stavit ću što više praha da bi ukus bio maksimalno čokoladni. A sad ću to sve dobro promešati da ne bi bilo grudvica. Mislim da čokolade ipak nije dovoljno. Dodat ću još. Polomit ću je na kocke da bi se što preotopila. Bako, to izgleda super! Odmah sam ti rekla da sam najbolja u tome. Sipam kakao u svoju omiljenu šolju i to je to. Rano se radujete, bako. I još nikad niste probali moj kakao. Samo pogledajte kakva tekstura. Odlično. I nikakvog mlijeka, samo pavlaka za kafu. Treba ih dobro umutiti mikserom da bi ispala nežna pena. Sad sipam to na vrh. Jao, za malo nisam zaboravila na ukras. Marshmallow i malo čokoladnog sosa. Pa, priznajem, to izgleda mnogo dobro. I ja umem da pravim kakao. Izgleda da nešto nedostaje. Tačno, šlak. Treba staviti što više, Bobby ga mnogo voli. A šta ako dodam još i oreo? Mislim da će odlično dopuniti moje piće. Ni malo bombona neće škoditi. Slatke slamke, čokoladni sirup i šećerne konfete, to je to. Posluži se, Bobby. Nije loše. Wow, koliko slatkiša. Mogu i jesti i piti odjednom. Cool. To je veoma ukusno. Savršena kombinacija. O, bako, to je tvoja čaša. Prepoznajem je. Žao mi je, ali piće nije nešto. Ostalo još jedno. Sad ću da ga probam. O, nije loše. Ali prvo piće mi se više dopalo. Da, ja sam najbolja. Pitam se šta čeka naše učesnike u prvom challenge-u? Wow, je li to limunada? Oho, izgleda da baka jedva čeka da počne da sprema. Počinje da seče limun na klinove. Ovako. Stavlja ih u veliku čašu, malo šećera. Jao, lakše malo, bako. Šta su vam ovi limuni uradili? Smirite se, sve je u redu. Dodajemo gaziranu vodu. Odlično, sad mešamo. Malo leda i nana. Svaka čast, bako. Sad je red na šefa. Sad ću vam pokazati kako se pravi prava limunada. Taj recept sam ja smislila. Prvo treba iseći krastavac. Staviti ovako i baciti u čašu sa ledom. Jao, kakav miris. Sad dodajemo zeleni čaj. Obožavam ga. Zatim potrebno je iseći limetu. Treba nam jedan klin za limunadu i jedan za ukras. Ukrasit ću još krastavcem i svežom nanom. Savršeno. Wow, kako cool. Mislim da sam preterala sa sokom. Čekajte, to je dobra ideja. Sipamo sok u čašu. O da, to će mi trebati. Sad dodajem šećer, što slađe, to je bolje. A sad to sve mutim. Dobijenu mešavinu dodajem u naš sok. I mešam. Sad slatki sirup. Sad je limunada još slađa i ukusnija. Na kraju je treba ukrasiti i to je to. Svaka čast, Jane. Pogledajte ovu limunadu. Mislim da će se Mary sigurno svidjeti. Ili će se joj možda više dopasti bakin recept. Ili možda neobična limunada od šefa. Jedva čekam da saznam. Hajde, probaj već, Mary. Prvo proba šefovu limunadu. Šta? Izgleda da joj se uopšte nije dopao ukus. Nevjerovatno. Pa dobro, idemo dalje. Bakina limunada. Nije loša. Ostala je samo limunada, sestre. Da li će se dopasti Mary? Da, imamo pobednika. To je Jane. Čestitamo na zasluženoj pobedi. Wow, koliko proizvoda. I šta ćemo da spremamo? Riba? Oho. Sad ćemo da vidimo ko je najbolji u spremanju tog jela. Baka je odlučila da ne gubi vreme. Odmah uzima pača ribe i stavlja ga u tiganj.
Okej, pokušat ću da ponovim za bakom. Fuj, kakav miris. Dobro, može da prođe. Sad mogu da igram svoju omiljenu igricu. Vreme je da prevrnem svoju ribu. Malo soli. Sad biber. Divno, zadovoljna sam. Što? Izgleda da ovdje niko ne zna da sprema ribu. Sad ću ja vas naučiti. Za početak će nam trebati malo naranđe, malo začina i malo ulja. Ovako. U to sve treba umočiti ribu i isprčiti je. Jao, za malo da zaboravim. Sve to će nam također trebati. Da, divno. Stavljamo to u blender. Dodajemo malo soka od pomoranđe. Jao, a sad ću napraviti sos. Verujte mi, još niste probali nešto tako ukusno. U međuvremenu naša riba se dobro ispržila. Stavljamo je na tanjir. Sad moj omiljeni deo, serviranje. U mom restoranu služimo ribu baš tako. Sad limeta i sos. I na kraju malo zelenila. Savršeno. Devojko, jesi to odlučila da spališ sve ovdje? Moraš da paziš, Jane. Pogledaj u šta se pretvorila tvoja riba. Ali nemaš više vremena. Morat ćeš da poslužiš ovakvu ribu. Da, ovo uopšte ne izaziva apetit. Za razliku od bakinog jela, odlično je spremljeno. I konačno jelo šefa. Da, odmah se vidi da je ovu ribu spremao profesionalac. Šta će se Mary više dopasti? Saznaćemo sada. Odmah je stavila dislike Janinom jelu. Na redu je bakina riba. Veoma je ukusna. Ali čekaj, Mary, još nisi probala šefino jelo? Jao, izgleda da Mary ne voli hranu iz restorana. Izvinite, šefe, ali ovog puta je Mary izabrala bakino jelo. Vreme za treći zadatak. Da vidimo. Kolač. Ko je od naših učesnika najiskusniji pekar? Baka naravno zna mnogo o pecivu. Odmah počinje da sprema testo. Pogledajte tu brzinu. Oho. Odlično, baka je stavila sve potrebne sastojke. Sad to sve treba umutiti. Baš je dobra u tome. I naravno trebaju kalupi za pecivo. Baš su lepi. Pažljivo sipa testo u kalupe. Ovako. Ostaje samo da stavi kolače u rernu. Odlično. Svaka čast, bako. Sad samo treba sačekati. O, šta radi šef? Izgleda da je njeno testo skoro gotovo. Sad stavlja bobice. Oho. Muti testo zajedno sa malinom. Baš lepo. Šta dalje, šefe? Sad trebaju kalupi. Sipa ovo prelepo crveno testo u veliki kalup i stavlja u rernu. Super. Wow, kako cool. A šta je kod mene? Baš je dosadno mutiti testo. Imam ideju. Skoro sam vidjela jedan lifehack. Evo ga. Pa to je genijalno. Da li ću stvarno moći tako lako da napravim kolač? I ispašće tako dobro. Sad ću provjeriti. Idemo. Sad ćemo da vidimo da li će uspeti taj lifehack. U mleko treba sipati malo kakao u prahu i čokoladnog sirupa. Dobijeno testo sipa se u čašu. Za ovaj recept rerna nije potrebna. Treba naći nešto drugo. Mikrotalasna. Super. Stavljamo čašu u mikrotalasnu i čekamo. O, a bakini kolači su već spremni. Izgledaju baš lepo. Ah, kakav miris. Kolače stavlja na tanjir i posipa ih šećerom u prahu. Opa, i kolač šefa je već spreman. Vadimo ovog vrućeg lepotana. I naravno gde bez prelepog serviranja od šefa. Jao, koliko šlaga. Svaka čast, šefe. Oho, moj kolač je gotov. Nadam se da me ovaj lifehack neće izneveriti. Izgleda ukusno i miris je prijatan. Sigurna sam da će moja unuka napraviti pravi izbor. Moje kolače su najbolji. Odakle da počnem? Kolač u čaši? Čudno, ali izgleda prilično dobro. Pa ni nešto. Dobro, šta još imamo tu? Probat ću ove. Nisu loši, ali nisam ni oduševljena. Kakav veliki kolač. Jedva čekam da ga probam. Prelepo, da, ovaj kolač je definitivno najbolji. Kolač šefa je pobedio. Svaka čast. Oho, koliko proizvoda. Šta spremamo ovaj put? Supa? A koja je vaša omiljena supa? Pišite u komentarima i možda u sljedećem videu naši učesnici će spremiti vaše omiljeno jelo. Šef je ozbiljno preuzela kuvanje supe. Pogledajte koliko različitih sastojaka ima.
Ali ni jedna supa se ne može napraviti bez vode, zar ne? Sad malo pavlake ulja. Odlično. Dodaj začine. Lakše malo. Izgleda da sastojci za ovu supu se nikad neće završiti. Sad još i škampi. A Jane se kao i uvek zabavlja. Hej, devojko, smiri se i počni da kuvaš. Baka je već isekla sve potrebno povrće. Wow, izgleda da nas čeka supa od pečuraka. Sigurno je sama skupljala te pečurke. Baš lepo. Dodaje pavlaku i muti to sve. Divno. Baka je napravila odličnu supu, ali ništa nisam zapamtila. Mislim da treba staviti ovo. Ne, a možda ovo? Nije loše, ali treba nešto drugo. O, da, to mi treba. Sir. Ubacujem ga ovdje. Da, a sad mešam. Odlično mi ide. Ispada da praviti supu uopšte nije teško. Sad ću dodati malo šargarepe. Odlično. O, kakva zanimljiva stvar. Idemo. Super. Mislim da je moja supa spremna. Mogu je sipati u tanjir. Sama sam smislila taj recept. Šta misliš, bako? Vi ste diletanti. Ostao je završni dodir. Op. Čija supa će osvojiti Maryino srce? Supa Jane je baš neobična. Bakina supa od pečuraka izgleda divno. Ali nije ni supa šefa ništa gora. Na tebi je da odlučiš, Mary. Probat ću ovu. Miriše čudno. Uj, jesu to pečurke? Mrzi mi. Sljedeća supa. Šta je ovdje? Izgleda zanimljivo. Ne, ni ova supa ne valja. Ostala je treća supa. Izgleda gadno, ali probat ću je. Oho, wow. Ovo je najbolja supa koju sam ikad jela. Oho, Jane, čestitamo ti. Veoma neočekivana pobjeda. Napišite u komentarima koje je vaše omiljeno jelo i možda će ga naši junaci spremiti u sljedećem kulinarskom izazovu. Ćao, ćao!